Dođavola, danas je matematika. Ja neću da idem. Zašto? Odlučio sam da provedem vreme sa Milanom. Druže, imat ćeš problema. Ne, neću, ti me pokrivaj. Čoveče, ja danas pokrivam Hulka, zašto moram da pokrivam i tebe? Ne mogu. Nice, ne razumem, jesi li mi najbolji prijatelj ili nisi? Jesam, ali se plašim da me ne uhvate. Onda smo svi nagrabusili. Nice, neću da čujem ne. Pokrivat ćeš i mene i Hulka. Idem da nađem Milanu. Čoveče, nagrabusio sam. Kako ću sve da pokrivam? To, pa Ponka, 10-0 je. Duguješ mi poljubac. Babul, jesi li lud? Neću te poljubiti. Nismo se čak ni kladili. Ali dobro igraš fudbal. Pa nisam samo dobar u fudbalu, ako me razumeš. Babal, šta pričaš? Raduješ se jer si pobedio devojku, luzeru. Ti si luzer, kovrđavi. Pobedit ću i tebe, hajde. Šta? Ja ne igram sa luzerima. Šta je bilo, kovrđo? Plašiš se? Kovrđa. Babal, nemoj da me razljučuješ i nemoj me zvati kovrđo. Ako nisi kukavica, dokaži. Igrajmo. Dilane, nemoj. Babal igra fudbal veoma dobro. Pa, Babal, drži se. Ako te pobedim, prebit ću te. Ako ja pobedim, ja ću prebiti tebe i obrijaću ti glavu. Dogovoreno. Ponka, drži. Pa, kovrđo, morat ćeš da pripremiš brijač. Ne razumem, jeste li poludeli? Šta je bilo? Zar ne smemo igrati fudbal? Ne zanima me šta igrate. Ko je ukrao moj roze marker? Mendi, šta ti pričaš? Kome treba tvoj marker? Da, stvarno, kome treba? Idi pitaj ostale. Inače, Mendi, ne prekidaj nas. Moram pobediti Dilana. Obećao je da će obrijati glavu. A ja ću obrijati tvoju. Zar misliš da ti verujem? Pođi sa mnom ovamo. Jesi li gluv? Rekla sam ti da pođeš sa mnom. Ili ću napraviti scenu. Pa imaš sreće, luzeru. Sljedeći put te pobeđujem. Sada ćemo da vidimo ko voli da krade tuđe stvari. Ispraznite svoje torbe. Torbe? Mendi, zašto ovo radiš? Rekli smo ti da nismo ukrali tvoj marker. Da, zašto nam ne veruješ? I inače, samo da znaš, nemaš pravo da gledaš moju torbu bez mog advokata. Da, ilegalno je. Imaš li ti advokata? Ne, to sam videla u filmovima. Tišina, štreberu, nemoj da pametuješ. Ja sam ovde zakon. Zato ispraznite svoje torbe. Počet ćemo od babla. Eto, vidiš li svoj marker? A šta je ovo? Puzzle loser! Ovo definitivno moram pokazati puzzlu. Svidit će mu se. Mendi, molim te, nemoj. Znaš da će onda nagrabusiti. Ne zanima me. Kakva budala! Kakav je on ludak? Babel, ti si stvarno sišao s uma. Dilane, ti si sljedeći. Isprazni torbu. Požuri, gubimo vreme. Jel ovo četka? Zašto dođavola nosiš četku na kampusu? To nije četka, to je moja perika. Bio sam na korporativnoj žurci. Jel si srećna sada? Jeziva perika. Tvoje red, Ponka. Isprazni svoju torbu. Evo ga moj marker. Sada znamo ko je kraljevac na kampusu. Šta imaš da kažeš o svoju odbranu, štreberko? To je moj marker. Kupila sam ga svojim novcem. Vrati ga. Pričaj te priče učitelju Maksu. Slobodni ste. Šta me gledate? To je stvarno moj marker. Amina, javi se! Milana, zar ti se Amina ne javlja? Ne, zovem je već osmi put i ne javlja se. Ako se ne pojavi sada, sigurno ćemo zakasniti. Kako to misliš, zar nećemo mi otići na vreme?
Ne, čekat ću Aminu, neću da idem na čas bez nje. Drugarice se uvek drže zajedno. Milana, upašćem u problem, ne želim da zakasnim na čas. Stef, zar ne razumeš? Mi smo drugarice, njen problem je i naš problem. Ne pitaj me glupa pitanja. Okej, izgleda da nećemo izbjeći probleme. Milana, jesi li sigurno da će doći na kampus danas? Sigurna sam da hoće. Sofi, požuri, zakasniću zbog tebe. Čekaj, Amina, izgleda sam zaboravila sjaj. O, evo ga. Sofi, da se dogovorimo. Kada se začuje alarm, ne nastavljamo da spavamo, nego se budimo, okej? Okej, okej, Amina, samo sam gledala moj omiljeni show Kampus do 2 jutros i bila sam umorna. Hajde, požuri. Idem, idem. Zdravo, devojke. Amina, zašto se ne javljaš? Nisam te mogla dobiti. Mislila sam da se nešto desilo. Zar ne znaš da kasnimo na čas? Da, znam, znam. Zdravo, devojke. Ko je ovo? Upoznajte moju rođaku Sofi. Živeće ovde neko vreme. Hoćeš da probaš sjaj? Slobodno uzmi. Ne, hvala, imamo svoje. Amina, zašto kasniš? Zato što neko nije čuo alarm. Amina, rekla sam ti, gledala sam seriju juče. Okej, devojke, idemo. Ne želimo probleme. Devojke, ja sam gladna. Možda da odemo da jedemo? Šta? Da jedemo? Već kasnimo na čas. Sofi, možda da pričekaš malo? Ali Amina, mnogo sam gladna. Oh ne, dođavola. Okej, devojke, idite vi na čas, a Sofija, idemo da jedemo. Vidimo se! Pogodi, ko je? Kamil, znam da si ti! E pa grešiš, babal je! Prestani da se zezaš! Ćao, izgledaš super! Hvala! E, hoćeš da preskočimo čas? Da, može! Idemo! Devojke, ja idem s vama, gladna sam, čekajte me! O, pizza mi je omiljena. O, i meni se sviđa ovo. Šta nije u redu, Bubble? Jesi li oprao ruke? Da, jesam. Jesi siguran? Da, pogledaj. Okej, onda možeš uzeti, ali samo jedno parče. Bubble, mogu li ja da uzmem jedno? Ti možeš dva, uzmi slobodno. O, momci, luzeri baš misle na nas. Kupili su nam picu. Ja sam taman gladan. 4 vrste sira, moja omiljena. Zapravo ima 2 sira. Nisi imao dovoljno novca za 4 sira, bogatašu. Šta vam treba? Zar ne vidite da jedemo? Ne kvarite nam apetit. Zar nije učitelj Max rekao da je kampus jedna velika porodica? Trebalo bi da delite. Hoćeš picu? Idi i kupi je. A to važi i za tebe, Dilane. Pa, luzeri, imate 2 izbora. Da nam date picu ili da je mi sami uzmemo. Nemate pravo da nam uzmete picu. Kupili smo je našim novcem. I inače, ja imam advokata. Ponka, prestani da lažeš. Nemaš advokata. Svakako gubite se odavde. Nećemo deliti sa vama. Bubble, ti si alergičan na sir, a ižderanje je nezdravo. Ne pravi se pametan. Čoveče, muka mi te je. Uzmi svoju picu i gubi se odavde. Dilane, zašto? Nisi je čak ni ti kupio. Svakako te ne bi pustili da je pojedeš. Dobar izbor, buržuju. Ugledaj se malo na Dilana. Idioti. Sada idi i kupi mi novu picu, dobročinitelju. Nemam novca. Ne zanima me. Dilane, zašto si pristao da im daš picu? Već mi krči stomak. Pravi si luzer. Devojke, čime da počnemo? Peperoni ili 4 vrste sira? Peperoni. Neverovatno, one imaju 2 pice. Dilane, idi ispravi svoju grešku. Neću ići nigde. Okej, idem ja onda. Devojke, imamo mali problem ovde. Ostali smo bez para, a Pazili uzeo našu zadnju picu. Vidim da imate 2, da li biste podelile? Bubble, to nije naš problem. Zar ne vidiš, nas je 3, a 2 pice. Nauči da brojiš. Okej, devojke, da se ne svađamo, zar ste zaboravile? Kampus je jedna velika porodica. Podelit ćemo. Uzmi, Bubble. Hvala. Amina, zašto si mu dala našu picu? Prestani, Sofi. Evo, možeš pojesti moju polovinu. To.
Imam te, buržuju. Momci, šta se dešava? Gde je novac koji si nam obećao? Kakav novac? Za moj slomljeni penis, zar se ne sećaš? Da, da, rekao sam vam, dobit ćete svoj novac, ali kasnije. A šta je u tvom rancu? Ništa. Da vidimo. Čoveče, vrati. Vrati mi, Benz. Nadaj se. Benz, vrati mi torbu, vrati mi puzzle. Šta je bilo, šta? Vrati mi. Benz, momci, vratite mi. Šta je toliko interesantno, da vidimo. Nema ništa unutra, momci, vratite mi, nije smešno. Okej, uzmi. Samo nemoj da plačeš. Idioti, reći ću sve učitelju Maksu. Idi slobodno, samo nemoj da se upiškiš do tamo. Pa, momci, dobro smo ga uplašili. Da. Čoveče, moram da pređem ovaj level. Učitelju Max, moram da pričam s vama. Dilane, zar te nisu naučili kako se kuca? Svima su dosadili ovaj puzzle i njegovi prijatelji. Uzeli su mi torbu i nisu hteli da mi je vrate. Molim vas, pričajte s njima. Dilane, čuo sam te i sigurno ću pričati sa njima. Ali sada nemam vremena, možeš da ideš. Pričat ću s njima kasnije. Kako to mislite kasnije? Molim vas, idite pričajte sa njima sada. Inače ne odlazim odavde. Dilane, zar ne shvataš? Imam sada bitnijih stvari. Ne mogu to da ostavim i da se obračunavam sa puzzlom. Pričat ću s njima kasnije. Ha, razumem. Plašite se puzzla. Ja, puzzla. Ne plašim se ja nikog, nemoj da me zezaš. Onda idite i pričajte sa njima. Evo sad ću. Okej, Dilane, idi prošetaj. Učitelj Max i ja moramo da pričamo. Max, šta kog đavola? Kako to misliš, zar je puzzle i tebe maltretirao? Šta? Kakve ovo veze ima sa puzzlom? Reci mi zašto niko ne dolazi na moj trening? Keti, kako bih ja znao? Yoga je tvoj čas, a ti si yoga instruktor. Trebala bi sama da se obračunaš sa njima. A zašto ne možeš ti da ih nateraš da dolaze na trening? Keti, zato što imam dosta posla da radim. Ne mogu da se bakćem sa jogom. Znaš šta, ako ne možeš naterati učenike da dolaze na moje treninge, onda ćeš ti dolaziti na moje treninge. Ja? Da, ti. Zašto si iznenađen? Keti, nemam vremena. Upravo sada moram da se pozabavim sa puzzlom. On maltretira svakog na kampusu. E pa i ja mogu da se obračunam sa puzzlom. Nećeš uspeti. Uspeću, vidjet ćeš. Čekam te na mom treningu. Dođa, vola. Toliko je cool što idemo na jogu. Postala sam jako fleksibilna. Angie, hoće li puzzle i ekipica doći danas na trening? Lilu, rekla sam ti 100 puta, ne postavljaj glupa pitanja. Da ponovim, ne pričam sa puzzlom i ne zanima me gde on dolazi i odlazi. Angie, smiri se, samo sam te pitala. Deluje mi da ti se još uvek sviđa puzzle. E pa osjećaj te vara. Jao, jao, moje uvo. Treneru Keti, ščupat ćete mi uvo. Naučit ću vas manirima na kampusu. Sljedeći put kada čujem da ste nekoga maltretirali, držat ću vam časove baleta, jeste razumeli? Časove baleta? Ne, nema šanse. Sada brzo na moj trening. Haha, uhvatila vas je, luzeri. Baš nemate sreće. Ajde, prijatan trening. E pa drago mi je da vas sve vidim na mom treningu, a sada ćete svi sesti u špagu. Špagu? Nema šanse, mrtvi smo. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se i čekajte nove epizode. Tako vam i treba, luzeri. Benz, čini mi se da ću pocepati svoje pantalone. Puzzle, ja mislim da sam ih već pocepao.